Do letnjih olimpijskih igara u Rio de Janeiro ostalo je još nešto manje od 4 meseca, a za sada je učesničke kvote obezbedilo 75 srpskih sportista koji će našu zemlju predstavljati u 11 sportova: atletici, biciklizmu, vaterpolu, veslanju, kajaku i kanuu, košarci, odbojci, plivanju, rvanju, streljaštvu i tekvondou. U rvanju grčko-rimskim stilom u kategoriji do 66 kg nadmetaće se Davor Štefanek, koji je plasman na Olimpijske igre u Riju izborio osvajanjem bronzane medalje na šampionatu sveta u Las Vegasu. Što se tiče olimpijade, još imam 4 meseca da se spremim za nju. Počeli smo dobro da radimo, radim snagu još uvek i pripremam se za bazične pripreme, da kažem, koje će da budu u maju posle ovih turnira, i mislim da smo na dobrom putu i da se dobro radi, zato što to je pokazatelj bilo i na evropskom prvenstvu kad sam otišao. Bukvalno mogu da kažem, iz treninga na to evropsko nisam tempirao formu i došao sam do finala. Nažalost, u finalu sam izgubio od Rusa, koji je u tom trenutku bio bolji, koji je tempirao formu za to evropsko prvenstvo, i to se vidimo i u finalu. Mada, neću da pričam, ja se ne želim nikad na sudije. Možda je bilo tu malo nepravde, ali o tom potom, dečko napravio 8 bodova, tako da zasluženo prvak Evrope bio. Ostalo mi još 4 meseca, ako ovako nastavimo da radimo sa trenerom Stojanom Dobrovim i sa Sretom Damjanovićem, a pre svega na čelu je naš predsednik Željko Trajković, koji nam sve to obezbeđuje, ove pripreme i sve, trudi se za nas maksimalno i da imamo dobre uslove, i mislim da podrška Ministarstva za sport i Olimpijski komitet što nam pruži, da ćemo odraditi sve pripreme i da, i Bože, da ne bude nikakvih povreda. 31. letnje olimpijske igre biće održane u Rio de Janeiro od 5. do 21. avgusta. Takmičari će se nadmetati u 26 sportova i 39 disciplina, po prvi put u golfu i ragbiju. Očekuje se učešće 10.500 sportista iz 206 zemalja. Maskota olimpijade u Riju je Vinicius, životinja koja predstavlja spoj mačke, majmuna i ptice. Ime je dobila po muzičaru Viniciusu de Moraesu.